Šta mislite o vožnji rolera? Vožnja rolera je jako dobra aktivnost da se da slomite vrat, kičmu, kolena i tako dalje. To je jedna ovako prava aktivnost da se razvalite. Znači, ali tu se luči adrenalin, ono kad si u strahu da ćeš da slomiš glavu i to ljudi vole. Ljudi vole to, oni to zovu adrenalin. Tako se ljudima snižava prag straha od smrti. Najbolji način za to su oni role kosteri u Americi. O, vrate, o, je, ja sam pričao kad sam se vozio tamo Indiana Jones u Disneylandu. Ne znam da li je bio Disneyland ili je bilo onaj Universal Studio u Los Angelesu. Mislim da je bio Disneyland. Uf, kako sam se, brat, mislio sam gotovo, kraj života. Ne, ja spasam, brat, gotovo. Jedno sam izvukao živu glavu, brate.